Problemi su rešeni istog dana u okviru akcije kojoj je prisustvovao i ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić, izjavio je zamenik predsednika opštine Kanjiža Nebojša Rakić. Od tih 400 lica je 88 ljudi privedeno i nalazi se trenutno u pritvoru. Ono što bi mogli da dodamo, što je nama najbitnije kao građanima Horgoša i nama iz lokalne samouprave, da je bezbednost građana naravno na prvom mestu. Lokalna samouprava obezbedila je odgovarajući smeštaj za pripadnike policije. Ono što činimo je prvo i osnovno što smo ih smestili u objekat naših doma kulture, koji je relativno nov, apsolutno adekvatan, jer ovo su momci koji zaslužuju jedan maksimum, momci koji ovde brane naše građane, štite naše građane i vraćaju na bezbednost na nivo koji je potreban. Pripadnici policijskih snaga rade 24 sata brinući o bezbednosti građana i bit će tu koliko bude potrebno. Cilj nam je da se što pre vratimo u uobičajenim životnim tokovima, poručio je Rakić.